top 5 događaja. Mislim da je to što je Financial Times proglasio našu slobodnu zonu za najbolju u Evropi, sigurno događaj koji će obeležiti ovu godinu. Zato što je to sublimacija svih naših aktivnosti, i aktivnosti lokalne samouprave, i aktivnosti privrede, i opšte klime, i velikog napora zone, da grad Pirot napreduje. Znači, kad ste vi ranije pričali o Pirotu, svi ste mislili negativno, u bilo kojoj konotaciji. A sad svi pričaju pozitivno i ta nagrada je za mene odlična. Odmah bih tu uvrstio i dve naučne konferencije koje se nekako slažu sa tim. Druga naučna konferencija međunarodna o prekograničnoj saradnji i naučna konferencija koja je obeležila 100 godina od Prvog svetskog rata. Dakle, ranije nismo mogli da organizujemo, ne znam, neki susret tri pisca, a sad se malo, po meni, ambiciozno upuštamo u avanture, na kraju to vidimo da je uspešno da organizujemo međunarodne naučne konferencije. Tako da je to sigurno jedno neka od događaja koje je obeležilo 2018. u tih top 5. Sigurno je u top 5 i godišnjica 95 godina od početka izgradnje Keja. Mi smo to takođe pristojno obeležili i to time što smo produžili Keji, što smo još više vodili računa o njemu, što smo sadili nove sadnice, što smo animirali decu da se time bave. U top 5 je sigurno i tvrđava, rekonstrukcija tvrđave, koja je i bila i treba da bude i treba da ostane simbol našeg grada na ulazu u grad. Treba još dalje nastaviti uređenje tvrđave, popuniti aktivnošću. I onako lično za mene top 5 je 15 godina od kad sam postao gradonačelnik. Evo. To sam namerno stavio na kraju skromno. Kako kažu Englezi, list, last but not least.